ovako kidare ove mrtve. Pa brate, kažem ti ja, ja da sam brate, da, ja bi pao njih brate izbacio brate. Pa to ti kažem što ih ne izbaciš. A brate, Uroš kaže nekaj, nekaj, Denzi on prvi rekao, kao, hoće mu da više čin ovo, a oni brate Denzi i Gustavo ga slamo, razumeš, ja ne mogu. A za, ja rekao za njih brate da ovo, znaš, da ostanu i sve će bude, znaš, kao, ja rekao brate, koga slome ja, ja stvarno ću izbacim, brate, ja, boli mi nešto kurac, kaže neki, neki, ja mu rekao kao da ostane, nja, nja, da. Lepo, rekao za jebi, brate. Nas kao da smo budale neki. Skinem ja ti kažem, što se me tiče, ostavio bi nas dovoljno samo za geto patrolu. Hvala, panciram je budala skine, evo te, na što liči to. Ješio sam vam onoga. A, ako si pucao u nas ovdje ko budala neka. Ništa, idemo pokus, se paknemo. Ajde. Tiiin! Kolega, ljepše vam stoji crni onaj pancir. A, pa... imam višak ove.